Dobar vam dan. Ja sam Vesna Damjanić, mandatarka Ana Brnabić. Predstavila je danas svoj plan kako će voditi novu vladu i sa kim. Ona uvodi i novo ministarstvo i to za ekologiju koju treba da vodi ministar Goran Trivan, dosadašnji gradski sekretar za zaštitu životne sredine grada Beograda, inače član SPS-a. Šta se time suštinski menja? Da li to znači da je Srbija konačno spremna da se ozbiljno uhvati u koštac sa ekološkim problemima kojih ima mnogo divljih deponija, Vinče, zagađenih reka, zagađenog vazduha? Kako izbeći zamku da to ne bude deo podele političkog kolača među koalicionim partnerima i šta u zaštiti životne sredine treba da radimo mi građani, a šta institucije, koliko učimo decu važnosti ekologije i konačno, ali ne i najvažnije, dokle se stiglo u ispunjavanju ekoloških standarda koje važe i u Evropskoj uniji. Sve su to teme Oka ekonomija. Moji gosti su direktor Agencije za zaštitu životne sredine Filip Radović. Hvala vam što ste tu. Hvala na pozivu. Marko Vujić iz Centra za ekološku politiku Fakulteta političkih nauka. Dobar dan. Hvala vam što ste tu. I Zoran Sretić, saradnik Centra za evropske politike. Dobar dan. Dobar dan. Hvala vam. Rekla bih tri stručnjaka za ekologiju. Nema baš mnogo stručnjaka u Srbiji koji se bave ovom vašom oblasti, a vidimo da ćemo sada dobiti i novo ministarstvo. To ministarstvo kao takvo nismo imali od 2008. godine. E sad, najpre, danas je dakle Ana Brnabić imala svoje ekspoze od 104 strane. Imamo na 66. strani baš zaštitu životne sredine, gde ukratko kaže da svaki građanin Srbije ima pravo na zdravu životnu sredinu i svako od nas ima dužnost da je čuva i unapređuje i kaže da će finansiranje zaštite životne sredine biti jedno od prioritetnih pitanja vlade Srbije. Kako to vama zvuči? Pa zvuči pre svega obećavajuće i sama činjenica da se Republika Srbije, odnosno vlada Republike Srbije, odlučila da konačno napravimo zasebno ministarstvo za životnu sredinu pokazuje da će životna sredina, odnosno ekologija u narednom periodu biti fokus. Pre svega kada se radi o procesu eurointegracija, ali zatim ono što je nama takođe vrlo važno, to je zdravlje naših stanovnika, odnosno povećanje broja radnih mesta, jer u samoj životnoj sredini postoji mogućnost da se otvore brojna radna mesta, govorimo o cifri od nekoliko desetina hiljada. I sada kada imamo zasebno ministarstvo, to je mogućnost da usmerimo fokus upravo na ta pitanja kojima ćemo se baviti i koje ste najavili u samom uvodu. Ja bih pre rekla da je najvažnije da smo mi zdravi i da je naša prirodna sredina zaštićena i zdrava, onda da ispunjavamo i standarde Evropske unije. Zorane, vi se time posebno bavite. Koliko je ovo dobar signal za naše pridruženje Evropskoj uniji? Apsolutno je dobar signal zato što prvo pokazuje da država osluškuje civilni sektor. Dakle, preporuka civilnog sektora je bila da se osnuje jedno ministarstvo koje će biti jedna tačka za sve pravne tekovine u oblasti zaštite životne sredine. To znači da imamo prednost i mogućnost da bolje planiramo ono što je pomenuto, da planiramo finansije. Dakle, da imamo jedno mesto sa kog će se odlučivati i usmeravati politika i finansiranje ekološke politike. Da, ali Marko, vi ste, dok smo pravili priču i ranije, pre nego što je ozvanično da ćemo imati posebno ministarstvo za ekologiju, rekli da je potrebno da bude dovoljno jaka, politički jaka figura da obezbedi dovoljno novca za finansiranje svih ekoloških projekata. Da li smo to izborom Gorana Trivana i dobili? Pa to je zapravo bio odgovor na pitanje šta ako ministar ne bude iz struke konkretno. Onda sam ja rekao da bi bilo dobro onda da bude jaka politička ličnost koja će imati autoritet. Ali svakako da je najbolje rješenje da ministar bude iz struke i dobili smo ministra životne sredine koji je zaista iz struke, čovjeka koji već duži niz godina se tim pitanjima i bavi. I ja očekujem da će zaista to ministarstvo funkcionisati onako kako svi očekujemo na benefite svih nas građana Republike Srbije. I sada najveći problem da li je ovde nedovoljno projekata za zaštitu životne sredine ili nedovoljno novca za te projekte? Kako se do sada pokazalo? Pa možemo reći da je uvijek pitanje novca kada se radi o životnoj sredini, pored entuzijazma koje je neophodno i vrednog rada uložiti, ali možda upravo zato je Marko i u pravu da izborom Gorana Trivana, odnosno ličnosti sada koja se bavila ekologijom tokom čitave svoje karijere, mi ćemo imati nekoga koji je snažan entitet unutar vlade Republike Srbije da glasno govori o potrebama ekologije i investiranja u ekologiju. A koliko je novca potrebno? Ima podatak da mi smo prošle godine za zaštitu životne sredine izdvojili 0,4% bruto društvenog proizvoda. Da. Slovenija, koja je manja, koja je deo Evropske unije, 20 puta više. Kako sad, mislite, da li će sad kroz ministarstvo se više novca obezbediti? Preporuke Evropske unije su da to bude 2 do 3% generalno ukupnog BDP-a, dakle da se ulaže u sferu zaštite životne sredine. Neke zemlje u periodu pristupa Evropske unije su izlagale čak i 8
9% zapravo od ukupnog BDP-a. Tako da verujem da će gospodin Trivan i njegov tim saradnika imati dovoljnu težinu u okviru same vlade, a i da će mandatarka imati dovoljno sluha da prosto dovoljno novca odredi za ministarstvo zaštite životne sredine, jer verujte, nemoguće je realizovati projekte iz sfere zaštite životne sredine bez novca, koliko god bili stručni. Da, ovde u ekspozeu se navodi da je neki plan do 2030. godine, ako se ne varam, potrebno uložiti 10 milijardi evra za projekte upravljanja otpadnih vodama, zatim zagađenja reka i tako dalje. Ja mislim da je tu važnije pitanje iz kojih izvora da, će se finansirati taj novac to, tako pronaći. Pre svega to ne znači da će svih tih 10,5 milijarde ili ako procene novih planova po direktivama utvrde više, dakle da će to ići iz budžeta ili preko poreskih obveznika naših. Dakle, prednost evropskih integracija je upravo u tome da vi dostižete određeni kvalitet ekologije, komunalnih usluga, a da deo, barem kapitalne troškove, dakle izgradnju infrastrukture, finansirate iz EU fondova. Dakle, i sami pregovori i ti prelazni rokovi će se pregovarati iz tog ugla. Hoće li sada biti lakše Srbiji da pregovara ako ima posebno ministarstvo koje će se baviti samo zaštitom životne sredine? Moje mišljenje da, zato što to znači da će većina AKI-a, dakle pravnih tekovina Evropske unije, biti pod jednim krovom, dakle pod ministarstvom životne sredine. Međutim, određene oblasti kao što je sektor voda će biti podeljen između Ministarstva životne sredine i Ministarstva poljoprivrede i Direkcije za vode, gde će trebati uspostaviti koordinaciju između izdavanja vodnih dozvola i ugradnje ekoloških standarda Evropske unije u te dozvole. I to će biti interesantno vidjeti kako će to u praksi funkcionisati. I dodao bih ključno ministarstvo, to je Ministarstvo financija. Dakle, koje je uvek ključno, kako god, sa njim počinje i završava sve. Tako je. To znači da s jedne strane Ministarstvo životne sredine mora da ima spremnu dokumentaciju. Dakle, i argumente da, i opravdanost. Apsolutno. A s druge strane i Ministarstvo financija da razume značaj ovog procesa i da, kako da kažem, bude fleksibilniji kada je u pitanju ulaganje u životnu sredinu, jer i u nekom razgovoru smo dotakli Marku i ja to pitanje. Dakle, pomnožite ovih 10,5 milijarde sa faktorom 2,4. To je otprilike dobit koju dobijate od otklanjanja štete u životnoj sredini zato što ste investirali u implementaciju. Da, koliko je to? Znači, na uloženih evro koliko može da se dobije? Dakle, koliko u stvari smo sprečili štetu? Pa, na jedan uložen evro, prilike procentu 6 ili 7 evra se to vraća kao ušteda ukoliko neka šteta eskalira. Svakako, dobra računica, verujem, i za ministra financija. Ministarstvo ekologije vodiće, kako smo već rekli, Goran Trivan, dosadašnji gradski sekretar za zaštitu životne sredine Beograda. Da li to znači da se Beograd uspešno izborio sa zagađenjem, ali koji su problemi glavnog grada? Reći će nam moja koleginica Dragana Ignjić. Dragana? Vesna, to što gradski sekretar za zaštitu životne sredine postaje ministar za zaštitu životne sredine u gradskoj upravi doživljavaju i tumače kao priznanje za njihov rad. Ipak, to ne znači da u prestonici nema ekoloških problema. Naprotiv, to znaju i Beograđani i gosti Beograda koji su tokom proteklih 40-ak dana udisali miris dima koji je dolazio iz Vinče. Tamo je, znamo, gorela deponija. Nedeljama je trajalo gašenje tog požara. Kažu da je oko 65.000 kubika zemlje utrošeno na gašenje tog požara i, kako smo saznali, to je jedna od 10 najugroženijih deponija u svetu. O toj deponiji, o rešenju tog ekološkog problema, ali i drugim, reći će nam svakako više naš gost, zamenik gradonačelnika Beograda, Andreja Mladenović. Dobar dan, gospodine Mladenoviću. Da li je ovaj dim koji smo mi osjećali tokom prethodnih dana bio, kako se kaže, već samo vrh brega i da li je sad Vinča sigurna, mislim, na deponiji? Mi smo učinili sve što je bilo moguće da lokalizujemo požar, da ga ugasimo. To smo i uradili. Danas smo upravo sa vašim kolegama iz medija obišli samu deponiju i svi su mogli da se uvere da nema više ni dima, nema ni plamena. Ono što moramo da kažemo da je 65.000 tona zemlje, odnosno metara kubika zemlje, stavljeno na deponiju i na taj način je požar i ugašen. Deponija od 1977. godine postoji, ona funkcioniše tako što mi tamo odlažemo smeće. I ne radimo mnogo više od toga, osim što se smeće taloži, eto, od 1977. godine. Mi smo od 2014. godine preduzeli korake da dođemo do konačnog rešenja. Šta podrazumeva konačno rešenje?
Znači, gašenje same deponije, njenu remedijaciju, znači u potpunosti zatvaranje deponije kao takve, jer ona je sada jedno smetlište gde se smeće samo odlaže. Mi nemamo tu ni jedan drugi proces. Postoji određeni sistem reciklaže, ali to je zaista minimalno u odnosu na 1500 tona dnevno smeća koje se odlaže na samu deponiju. Izborom privatnog partnera u procesu javno-privatnog partnerstva koje je otpočeto 2014. godine dobit ćemo jednu modernu deponiju kao što imamo rešavanje takvog problema u Evropi i u svetu, jednu fabriku za preradu smeća koja će proizvoditi energiju. Pretpostavljamo da ćemo imati i profit od toga. S druge strane, sama deponija će biti zatvorena ovakva kakva je. Moramo izvršiti tu remedijaciju tla. Kad se to očekuje? Rekli ste otvaranje ponuda tokom jula, ali sad kad sve proces, to što govorite može se otvariti? Proces dosta dugo traje, znate. Posebno funkcionisanje javno-privatnog partnerstva je jedan zaista složen postupak. Vrednost investicije ide između 250 i 300 miliona evra. Priznaćete, to je ozbiljna suma i taj partner koji će to uložiti i on traži određene garancije, da će on moći neki profit da ima od toga. Znači, mi smo došli sada do izbora pet ozbiljnih kompanija su ostale u poslednjem izboru. 13. jula bi trebalo da daju konačne ponude i da mi izaberemo partnera s kojim ćemo u narednom periodu rešavati ovo pitanje. Znači, do tek praktično od 13. jula možemo da znamo neke druge rokove kada će ovo biti rešeno? Jeste, znači se detaljni rokovi, ali ono što možemo već sada kažemo da će biti potrebno minimum godinu dana da taj partner uđe u sam posao, da započne postupak sređivanja deponije i pravljenja te nove fabrike za preradu. Hvala vam na ovom, vi im dosta ste obećanja rekli. Svakako čuli smo i dosta obećanja i dosta planova, ali evo, ajde da krenemo od te polovine jula pa da bar tad vidimo neki pomak kad govorimo o deponiji u Vinči, koja je za sada najveći problem. Vesna. Dragana, najlepše hvala i tebi, tvom sagovorniku. Deponija u Vinči, da li je realno i da li je to uobičajeno da proces sanacije traje ovoliko? Pa, realno je zato što to je prepoznato i u direktivi o deponijima Europske unije. Dakle, vi morate da planirate kada otvorite deponiju, da imate i plan njenog zatvaranja, što podrazumeva sanaciju i remedijaciju. Ako imate ovo količinu otpada na jednom mestu koje se taložilo od 1970. godine. 40, tačno godine, da. Dakle, sam Mladenović je rekao idemo na kogeneraciju, dakle na spaljivanje otpada sa proizvodnjom energije. To znači jedna povoljnija opcija upravljanja otpadom u odnosu na deponije, što znači da će ovo biti sklonjeno. Vidjet ćemo da li je nešto od toga upotrebljivo. To je pitanje za stručnjake i inženjere. Da li ovo đubre može da se iskoristi za proizvodnju energije? Vinča, čini mi se da je dobra ilustracija za to koliki su zaista ekološki problemi kod nas veliki. Da li ima još ovakvih situacija u Srbiji? Ono što je važno reći za Vinču je to da se požar dešava 20 metara ispod površine otpada koji trenutno je tamo rasprostranje i da je upravo to bio najveći problem. Ali to također pokazuje jednu drugu činjenicu, da evo sada prvi put nakon više decenija mi imamo gradsku upravu koja se bavi deponijom Vinča, odnosno najvećim ekološkim problemom u Beogradu. Slično je i širom Srbije. Vidimo da od Leskovca, Vranja pa do Subotice s vremena na vreme malo pa se otvori neko novo postrojenje za tretman otpadnih voda ili novo postrojenje za tretman otpada, svakako još uvek nedovoljno, ali Srbija jeste krenula napred. Ko je odgovoran za to? Da li lokalne zajednice, da li država, jer nismo do sada imali ministarstvo, ili to što ni kompanije nisu dovoljno u obavezi da ispunjavaju ekološke standarde, kompanije koje posluju u Srbiji? Ne možemo reći tako, pojednostaviti ko je zapravo... Ali neko bi morao da bude odgovoran. Ko je zapravo odgovoran. Naprosto celokupna situacija koja je Srbiju zadesila prethodnih dve ili tri decenije, počeši 90. godine kada je i potpisan memorandum za pravljanje otpadnih voda u Beogradu, pa kasnije smo imali privatizaciju. Nekako nikako nije bilo prostora da se Srbija fokusira na ekologiju. A hoće li se sada fokusirati? Sada hoće. Sada kada je započeo privredni oporavak, kada se otvaraju nova radna mesta, Srbija također ima mogućnosti da se posveti nekim drugim problemima, kao što je ekologija i formiranje novog ministarstva. Interesantno je pitanje, imamo dakle strane kompanije koje dolaze u Srbiju, one bi trebalo da posluju kao i u svojim matičnim zemljama. Da li je to uvek bio slučaj do sada kada je reč o ispunjavanju ekoloških standarda?
Pa ne možemo reći da je uvek bio slučaj. Imamo i situacije sa privatizacijom iz 2000. godina gde znamo prosto kako su se strani ulagači odnosili prema tim stavkama iz ugovora. I to je ono što ne bi nikako smelo da se zadesi sa javno-privatnim partnerstvom koje se najavljuje za deponiju Vinči. Dakle, bolje sačekati još 6 meseci ako treba, ako smo 40 godina čekali, da to bude zaista pouzdan partner, partner koji će ispoštovati sve stavke iz ugovora i da zaista dobijemo jednu modernu deponiju koja će, kao što je kolega rekao, možda proizvoditi energiju, možda će to biti način da se doprema toplotna energija za stanovnike Beograda, kao što je recimo slučaj sa Bečom, gde 30% Bečlija dobija energiju, toplotnu energiju upravo iz smeća. Dakle, da li deponija. Ovde je, ja volim da kažem da sve što radimo kada je reč o ekologiji, radimo radi nas samih, radi naše dece, radi očuvanja naše životne sredine, jer na kraju kraja mi tu živimo. A onda dolazi taj faktor ispunjenja standarda sa pristupanje Evropskoj uniji. Mi još nismo otvorili pregovaračko poglavlje 27 koje se tiče ekologije. Kažu da je to najobimnije, a i da je najskuplje. Kada je realno da otvorimo to poglavlje? Pa, ne mogu sad da govorim o datumima. U suštini to zavisi od toga da li je dokumentacija s kojom Srbija raspolaže spremna. U toj dokumentaciji treba da stoji šta? Koji su projekti, prioritet? Dakle, šta treba da bude spremno? U suštini ono što Evropska unija očekuje je da mi imamo spremne implementacione planove za one direktive koje zahtevaju najveće finansiranje. Dakle, to su u oblasti voda, u oblasti upravljanja otpadom, govorimo o tim milijardama. Dakle, taj plan treba da identifikuje izvore finansiranja, faznu implementaciju tih direktiva i da definiše u kojoj godini Srbija očekuje njihovu punu implementaciju. I da li to zavisi samo od nas samih ili, kako ste pomenuli, od toga koliko mi budemo u mogućnosti, opet mi, budemo u mogućnosti da koristimo sredstva Evropske unije? Pa vidite, znači, suštinski od nas samih. To je ključno pitanje. Jeste, primarna odgovornost je na nama, primarna odgovornost je na ministarstvima, dakle na celoj vladi, na kompanijama, na privatnom sektoru i na građanima. Znači, građani su ti koji u suštini kada plate račun, infostan, oni treba zapravo da očekuju da od tih para se investira u infrastrukturu. Ali to se ne dešava. Evo, da. Baš danas Fiskalni savet ima sastanak sa MMF-om i oni će da predstave koliko zaista lokalne zajednice ulažu u ekologiju. I nemaju šta mnogo da predstave. To je jedna od kritika da lokalne zajednice su te koje nisu dovoljno vodile računa o životnoj sredini. Da, to se nažalost često dešava. Lokalne zajednice imaju prihode, ubiraju od ekotaksi koje u mnogim slučajima se ne upotrebljavaju za zelene projekte, za projekte iz ekologije, već se potroše na neke druge razne manifestacije koje se predstave kroz neku prizmu da se desi neki ekološki događaj, kao što su u nekoj opštini je bio čak i slučaj da je bila Kupusijada ili tako nešto nazvano ekološkim projektom. I šta sad, kako to, ne bih rekla regulisati, ali mora da se podstiče ta samo svest pre svega nas građana da ne bacamo đubre gde god stignemo i da ne vidimo više one kese koje lete po drveću, ali s druge strane i lokalne zajednice. Ipak oni treba da brinu o ljudima koji žive tu i glasaju za njih, ako ćemo baš politički da gledamo. Pa upravo to i zato trebamo raditi na podizanju svesti, ali to se sastoji iz nekoliko cjelina. Pre svega moramo raditi institucionalno, odnosno kroz institucije Republike, Vlade Republike Srbije, ali ono što je takođe još važnije, to je obrazovni sistem i dobar deo evropskih zemalja jeste inkorporirao ekologiju u najranije periode edukacije stanovništva. Da, pa reciklaža je nešto što deca uče iz crtanih filmova i onda imam taj slučaj u kući, pita devojčica me šta je ta reciklaža, jer videli su crtani filmovima, ali nema toga u školi, kako mogu da primetim. Da li to suštinski znači da je vreme da se promeni taj pristup i u samom obrazovanju? Apsolutno je vreme. Moje lično očekivanje upravo od Ministarstva za zaštitu životne sredine, koje biće samostalno, dakle, u narednom periodu, da u koordinaciji sa Ministarstvom prosvete izradi ozbiljnije programe obrazovanja koji će početi već od predškolskog nivoa, kontinuirano kao osnovno školskom, srednje školskom, sve do visokoškolskog obrazovanja i da naravno primereno uzrastu deteta prosto te određene vrednosti koje čine ekološku svest, oni prihvataju, da kažem, na jedan način bazični i da dobijemo nove generacije koje će imati ekološku svest. A koliko se u Srbiji uopšte reciklira? 6-8% ukupnog otpada mi recikliramo, bar su to moji podaci, a prosjek Evropske unije 50-60%.
I šta nam to odgovori? Imamo li mi uopšte luksuza da više čekamo sa uvođenjem reciklaže? Negde realni podaci su, ja mislim, oko 10% da budemo realni. Ali opet su pet puta manje nego opet su pet puta manje. Razlog za tako nešto jer najveći deo otpada koji se generiše na teritoriji naše republike dolazi iz energetskih postrojenja. Odnosno oko 8 miliona tona otpada je godišnje konsekvenca sagorevanja fosilnih goriva. I to je deo koji nismo iskoristili. Ali recimo ako bismo pogledali ambalažni otpad, Srbije prethodnih nekoliko godina napravio jedan dramatičan korak unapred, gde smo sa procenta od oko 20 i nešto došli do procenta preko 40. U mnogim drugim oblastima smo takođe vrlo dobri kada se radi o reciklaži gume, napredujemo u reciklaži elektronskih uređaja, ali to svakako opet nije posao države, već privatnika, odnosno kompanija koje se time moraju pozabaviti. A država je tu pre svega da im pruži podršku, da im kroz sistem subvencionisanja obezbedi jedno finansiranje koje oni mogu smatrati i održivi. Dodao bi takođe činjenicu da su za posebne tokove otpada u Republici Srbiji najveće subvencije u regionu. Za najveće subvencije u regionu? Pa zašto nisu više iskorišćene? Nema interesovanja? Pa postoji interesovanje. Postoji interesovanje na kome se radi ono što je zadatak u narednom periodu za kompanije koje se bave reciklažom, a to je da izgrade sakupljačku mrežu koja će moći da ukloni više otpada sa terena, da motivišu sakupljače da taj otpad njima prodaju, ali takođe da motivišu građane koji generišu otpad. Tako je da razdvajamo smeće na gde i šta da bi se recikliralo. To se zove primarna separacija koja se takođe primenjuje u Republici Srbiji u 44 lokalne samouprave. I ono što je vrlo interesantno, onda kada se građanima omogući mogućnost da tako nešto rade, oni se prihvate toga vrlo rado. Da, ali gde vi vidite, Zorane, najveći izazov kada je reč upravo o evrointegracijama tiču se ekologije u narednom periodu? Dakle, da bi uopšte mogli i kada se otvore poglavlje, da li je to novac ili projekti ili ljudi koji rade na tim projektima? Mislim da ste pomenuli zapravo sve tri stvari. Dakle, administrativni izazov, finansijski izazov. Ako biste me pitali gde budžetske pare prvo treba da odu u ljude koji će zapravo da implementiraju te planove, koji će te finansijske planove znati da primene na terenu. Dakle, Ministarstvo životne sredine treba da oformi jednu jaku ekipu kombinacije ekonomista, inženjera i pravnika, koja zapravo treba da usmerava taj novac u prave projekte. Vi ste pomenuli da iz opština pare idu... Ne idu, da. Ali to ne idu ekološke ali projekte. To znači da mi zapravo imamo neiskorišćeni resurs koji samo treba usmeriti u projekte koji su spremni i koji su usmjereni na gradnju infrastrukture. Da, šta bi za vas, vaša sugestija za novo ministarstvo bila? Za novo ministarstvo? Pa svakako za pre svega gospodina Trivana, kog i lično profesionalno poznajem, zaista reč o kompetentnoj ličnosti kod nas na Fakultetu političkih nauka. On je redovni predavač jednog predavanja, master studijama koje imamo, koje se tiče upravo sociološkog i ekološkog promatranja ekoloških problema. Studenti su vrlo zainteresni za taj master i prosto mali samo prikaz toga koliko su mladi vrednuju ovu oblast, onda kad nisu ona prezentuju kao mogućnost za dalje obrazovanje. I konkretno njegov očekuje... Imaju ekološku svest, što se navodi da nam kao širim, ipak kao naciji i nedostajala do sada. Pa nažalost nedostajala nam jeste, ali neki pomaci se moraju napraviti. Ovaj pomak svakako da jeste osnivanje samostalnog ministarstva, ali je vrlo bitno da ministar osformi jedan širok, kao što je pomenuo kolega, i kompetentan tim oko sebe ljudi, koji će mu pomoći. Takođe je vrlo bitno da to ministarstvo srađuje sa ostalim ministarstvima. Samostalno ministarstvo životne sredine, gotovo nijedan projekat ne može realizovati ukoliko nema podršku ostalih ministarstava. Tu je naravno mandatar, u ovom slučaju mandatarka, koja bi trebala da bude medijator svega toga. Dakle, da obezbedi novac za samo ministarstvo i da vrši određenu koordinaciju. Jer vi imate, recimo, ministarstvo energetike, odnosno poljoprivrede, imate ministarstvo... Da, svi su, to je međusobno povezano kao i život, tako jedna saradnja je neophodna da bi ministarstvo ispravno funkcionisalo. To je ono što očekujemo. Da, ali ono što je za građane najvažnije, dakle, vi ste iz Agencije za zaštitu životne sredine i imate uvid u to da li je naša priroda zaštićena, da li mi živimo zdravo, da tako kažem, na teritoriji Srbije. Stanje životne sredine na teritoriji Republike Srbije na zadovoljavajućem nivou svakako ima jako puno prostora da se to unapredi i na tome se radi efektivno i pokazatelj da je to činjenica je upravo formiranje novog ministarstva. Da, šta je najveći problem? Da li su to zagađene reke? Da li je to zagađeni vazduh? Da li je to taj otpad? Dakle, ili otpad koji dolazi iz industrije? Dakle, šta vi u agenciji vidite kao najveći problem koji ugrožava našu životnu sredinu? Svakako da problemi variraju od sredine do sredine.
sredine. Najveći izazov svakako jesu otpadne vode. Tu je potrebno odvojiti 6 milijardi eura i to je ono što će biti najveći izazov u budućem periodu. I svakako moramo raditi na unapređenju tretmana otpada, podizanju stepena reciklaže, kao i daljem unapređenju kvaliteta vazduha. Da li su to vaše sugestije za novo ministarstvo i novog ministra? Pa na neki način da. Na neki način da, mi ćemo kao Agencija zaštite životne sredine nastaviti da radimo sa puno entuzijazma i da pružamo punu podršku, ali ono što će biti najvažnije to je obezbediti sredstva za ovakve aktivnosti. A građani će to da mere. Šta vi radite, šta novi ministar radi, da li udišemo zdrav vazduh i pijemo zdravu i čistu vodu. Najlepše hvala što ste bili gosti Oka ekonomije. Poštovani gledalci, vama hvala što ste bili sa nama. Naravno, ostanite i dalje uz vaš RTS. Ja vam želim prijatno večer u ime ekipe Oka.